Hello World. Ili kako mi u fiskal slučnu volimo da kažemo dobro jutro svete. Evo nas u Njujorku. Trenutno smo na 47. kilometru. 3 kilometra ostao do kraja. Trčimo u Central Parku. Kada se ovako počne dan, pokrene svaki mišić u telu. Energija, New York energija. Nijedan izazov ne može teško padne. Stay tuned. Samo da vam pokažemo koliko je ovdje Amazon u principu već deo ovog sveta postao. Ovo je normalan supermarket i vidi se koliko Prime kupci Amazona imaju prednost. I na koji način mogu brže i bolje tako dalje da izađu iz gradnje, odnosno da kupe stvari. Sam skoro uvatio kako pa... Ovaj će se slomit majke mi. Ali ćemo sad siđe, ovako je bilo pupice.